dok čekamo Deda Mraza, ekipa televizije Magija u Deda Mrazovom carstvu. Evo nas u domu porodice Aćimović, tačnije u njihovom dvorištu. Iako redovno prolazite Šabačkim putem, prošle godine je nešto bilo pred Novu godinu neobično. Dvorište Aćimovića nije imalo tu novogodišnju atmosferu. Ipak, ova 2024. godina čeka se u najlepšem novogodišnjem raspoloženju. A šta se dešavalo prošle godine i zašto ovde nije sijelo, pitamo našu dragu domaćicu Sonju Aćimović. Sonja, šta se to dešavalo prošle godine? Pa imali smo obaveze, Nenad je spremao ispit, pa tako da nije mogao toliko da posveti vremena da ukrašava dvorište. Da razjasnimo našim gledaocima, Nenad je vaš sin, on je specijalizirao urgentnu medicinu, je li tako? Da, specijalizirao urgentnu medicinu 18. januara ove godine. I ono što smo saznali od Nenada jeste da ovo, osim što služi da svima nama ulepšava ove novogodišnje praznike, je za njega na neki način nešto što ga smiruje. Da, to ga smiruje i opušta. Svaka godina donosi nešto novo i svaka godina donosi više sijalica, više ukrasa, više figura i svake godine on dopunjuje i ne znam dok li će to trajati. Sonja, da li ga grdite nekad? Ne, ja ga podržavam. Podržavam ga u njegovim igrarijama. Ono što ja najviše volim jeste da dođem kod vas u dvorište. Znam i kad niste tu da smem da uletim da se fotografišem. Jel to važi za sve ostale? Ma, može da dođe kogod hoće, pogotovo sa malom decom ako hoće da se slika. Samo neka se najavi da znam da uključim sve sijalice da bi moglo baš da bude u punom izdanju. Sonja, hoćemo li našim gledalcima da poželimo nešto u novoj 2024. godini, ali u stilu ovog vašeg dvorišta? Ja bi najviše poželala za novu godinu svima najviše zdravlja, sreće i uspeha u životu, da im bude život u 24. godini nasmejan, razdragan, veseo i sjajan kao moje dvorište.